Gospodo draga, da li ste čuli za ime Maja Miljković? To je jedna mlada, šarmantna dama koja upravo kročila na našu muzičku scenu. Svira harmoniku, narodni instrument. Dobrodošla, Maja. Reci mi, i ja ću i tebe da pitam ono što sam pitao sve kolege večeras, kako si zadovoljna svojim početkom 2015. Šta očekuješ u 2016. odnosno u tvojoj bliskoj i daljoj budućnosti? Ja sam zadovoljna sa 2015. a nadam se da 2016. će da bude još bolja. Svim ljudima želim srećnu novu godinu, puno sreće, zdravlja, ljubavi i veselje i naravno sve najbolje. Hvala na lepim željama, Maja. Mi želimo tebi i ja od srca isto tako i puno uspeha u daljem radu. Maja Miljković,